Prvi put kad smo igrali protiv Kragujevca, kod njih tamo, čija momak, tad su Kragujevčani pevali nama smrdljivi Smedrevci, a ovi naši na to su njima streljali vas Nemci. Posle je bilo ono prozivke krva bajka Desanka Maksimović na to. Najbolje su atmosfere na svim, na utakmicama, kada su na ivici incidenta, na ivici dozvoljenog. Tada se protivniku odseku noge. I to je ono što trebaš da doziraš. Pa da isprovociraš. Ti si tu i da isprovociraš drugog igrača, da ne biraš, da uradiš takvu varijantu da isprovociraš druge igrače tamo da oni što manje daju od maksimuma svog. I zato se ponekad i vređaju drugi navijači i sad možemo da pričamo o tome da li su te poruke umesne ili neumesne. Verovatno ima puno neumesnih, ali nekada cilj opravdava sredstva. Znači, danas je derbi. Idemo zajedno. Pre toga smo svi u školi. I petak, subota, priprema za derbi. Svako ide svom jatu, što bi se reklo. U nedelju totalno prestaje bilo kakvo poznanstvo sa tim ljudima iz kraja, iz škole, s posla kasnije. Tog trenutka on je na severu, ja sam na jugu, kada se vidimo negde, potući ćemo se. Ali ništa jednom drugom nećemo učiniti da sutra ne bi stali i da možemo da pričamo. Neko je nosio bokser, neko je nosio lanac, neku štanglicu, znala je da zaplete po glavi, pucale su, ništa to nije bilo sporno. Znalo se, ako je neko pao, pao je, okej, okay, u redu. Opet ne treba vas pustiti odmah da ustane, pošto možda te isprebije, razumeš, ono, da se malo dotuče, da on tu ostane, razumeš, da ovaj nije išlo baš surovo da se neko povredi, da se, baš ono, da mu se radi u principu o glavi. Batine, gore, dole, poražen si, otimanje zastava, šalova, ako imaju, uslovno rečeno trofeji, svi su iskupljali od... Crkvu i ja su danas kućni prijatelji, znači djeca nam se druži s Crkvom, eto, dečko volim i poštujem. Da, u to vreme je bilo trend, na primjer, počelo Partizan, na primjer, igra s Hajdukom, ovi dođu na sever, brate, pregledaju se sa Splićanjem. Mi kao dajemo gasove tamo kao ajmo, ili suprotno, mi na Marakani, oni igraju sa Dinamom, mi dođemo i probijemo se, pa napadamo ove. Onda ovi kao nam daju gas, kao mi smo Srbi veliki, a ne volimo se nikako, razumiješ, ali to ti ono kao. Već počelo to su već stvari počelo oko politike, neka nije. Poslednji masovni odlazak u Zagreb pre raspada države SFRJ, po meni nije se mnogo bitno razlikovao od svih ostalih odlazaka u Zagreb ranije godina. Bitno se razlikovao naravno zato što su se desili događaji na samom stadionu koji su uzrokovali velikim nereda tučnom prekidu, neodigravanjem utakmice i zbog toga se i digla velika kalabuka. Išli smo u dve kolone, što bi se reklo. Prvi voz je krenuo uveče, taj u 12.20 Aurora, tu je bilo jedno 300-400 ljudi, uglavnom naših navijača iz unutrašnjosti. Pa tu su me pogledali, videli su, zašili su mi jednu kopču, su mi stavili. I dok sam ja bio tamo, praktično se desilo sve ono kidanje ograde. Naši su pokidali ogradu, uletali su na gornji deo tribine, ispraznili su taj deo tribine. Ja kad sam se vratio, tribina pogodio mene u glavu, bio i gore. Onda su Hrvati uleteli na teren i sa istoka i sa severa, po svemu sudeći da im nije trebalo mnogo, priča se da su bile i kiselinom nagrižene ograde, da je sve to, po meni je sve to bilo izrežirano. X puta sam, od tada je prošlo 17 godina, x puta sam čuo od vas novinara i po novinama i na televiziji o nekim navodnim sukobima između grupa naših, o nekom raslojavanju
te jedna grupa je za ovoga, te druga grupa za ovoga, osim svesno i odgovorno mogu da tvrdim da je to apsolutna izmišljotina, da nikad političkog razdora između nas na severu nije bilo. Naravno, bilo je ljudi koji su bili pristalice jedne stranke, druge ili treće, ali to se apsolutno nikad nije odrazilo na našu tribinu. Odlazili smo u Pazovu, družili se sa Vukom Draškovićem, ništa to nije bilo sporno. Kontakti sa Šešeljom, naši prijatelji su bili u obezbeđenju oko njega i sve to. Ali to su bile dečačke stvari, uslovno rečeno opet neko malo dokazivanje ovome, ali to opet, kažem ti, nijednog trenutka nije ugrozilo. Komandant se pojavio leto 90. Nije se on pojavio, on je bio tu. Svi smo znali da on tu blizak zvezdi, igrači su išli u njegovu poslastičarnicu na sladoled, na špagete. Mi smo znali da je Željko Zvezdin navijač, ali se nije pojavljivao, niti je bilo do tog trenutka i uticao na bilo kakva dešavanja na sebe. Sasvim korektan, ono, pričali smo u gore u poslastičarnici. On je to imao kratko, jasno, uslovno rečeno objasnio neku njegovu situaciju viđenja svega. Rekao je, ono, ne mogu baš da citiram, u principu, ali majstori, usta su vam puna Srbije, ovo ono, da li bi to moglo? Dobro, to je bilo u gradu na mitinzima, tipa par poznatih navijača Crne zvezde su u obezbeđenju Vuka Draškovića, on pravi miting, onda, ne znam, predstavnici Vojislava Šešelja dolaze da upadnu na taj miting, među kojima su isto par predstavnika Severa za koje se zna. I onda nezgodna situacija. Jer raslo je bukvalno tada, Srbije ulazilo u nešto što se nije do tada dešavalo, bar za te generacije koje su tada bile prisutne na Severu. I svi su prvi put bili u celoj priče, bile su vruće glave svima i onda je bilo nezgodno, znaš. Ne znam, Vuk je loš, Šešelj je loš, ne znam, i da dođe do toga. Ljudi su u tom trenutku došli do toga možda da zapostave gde su se upoznali i šta je poenta cele priče. Ali bitno je da ono što je najbitnije u celoj priči, da smo se izdigli kao tribina iznad svega i da nikad nismo dozvolili da budemo ničiji. 97. godina, kandidatura Lilića za predsednika Srbije. On je išao po Srbiji, neku turneju po svim gradovima gde je držao mitinge. Ti su mitinzi prenoseni na RTS-u, to se propaganda je bila strašna. U Kragujevcu smo mi organizovali bukvalno napad na taj miting, bile su strahovite demonstracije. U principu u Kragujevcu to je jedine demonstracije prave, onakve kao onaj 9. marta u Beogradu, znači što se dešavalo. Gde smo mi pokrenuli, jednostavno nas je bilo sramota da u našem gradu dođe Lilić da drži predizborni miting zbog svega što se dešava u Srbiji. Niš je prvi demokratski grad i tada se to samo po sebi podrazumevalo. Znači, nikom nije bilo potrebno u Nišu da bude kao grupa da pokušamo, jer su 90% grupe bilo na tim. I ne samo naši, i ostalih pristalica koji su iz Niša su bili tada. I to je nešto što je bilo vezano za Niš. Kažem, bili smo prvi demokratski grad, grupa Merakli učestvovala u svemu tome. Ne toliko organizovano koliko je to bila želja pojedinaca i koji su išli kao pojedinci na sve te skupove. Tad, kada smo mi došli ispred Savezne skupštine, čim su došli autobus iz Čačka, tu je bilo kamenovanje policije, oni su stajali u kordonu ispred Savezne vlade, onda baš ispred zgrade. Ja se sjećam da je jedna kamenica pogodila jednog policajca da mu je razbila zaštitnu masku. Tada su počeli da šalju suzavce među vamo ka nama. Tu je narod počeo da beži, naravno nije mogao da izdrži. Grobari su bili na demonstracijama, zauzeli su sa građanima ovu stanicu milicije u Majki Evrosima i tu su bili žestoki sukobi, bilo je povređenih, pucanja, bilo je svačega. Učestvovali su, nismo išli da palimo zavesu u Skupštini, to nam nije palo na pamet. Ima neko drugi je to radio. I opet mogu da kažem da tog trenutka, eto, tako neke stvari mi marketinški nismo izneli na pravi način, niti nam je bilo stalo. Navijači Crvene zvezde su aktivno učestvovali i svim demonstracijama koje se dešavale svih tih godina i jednostavno po inerciji tog dana smo se pojavili na ulicama Beograda. Znači, nije bilo nekog, ne znam, višednevno sastančenja, slušaj tu i tu i kako. Znali smo gde treba se pojavimo. Bili smo tu i desilo se to što se desilo. Ne bi mi to pripisivali kao neku našu ličnu pobedu. To je pobeda svog naroda. Izašli su tada i navijači Partizana, Rada na ulicu. Svi su izašli pa šta.